on. Kako ti to radi na bateriji? A? I ti ga uključi po zadivri u štek dozlu. Ima štek dozlu. Mora da mu ga priključim. Odličaj, odličaj. Igramo štek dozlu. Bravo, bravo. Glavni igrač. Penal. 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 Kako se roza? Sve je dobro penal. Ne, pa za zvezdu mora penal. Da, a ovo ne mora. Ovde ga nema Vučić. Štapera stiga. Što on igre, znam braća. Nema ni jedan izvedi to. Ide autobus, bre, u 2:20 radnički. A kada se vratim? U pola 10. Vata pozi iz Vrvarina, imaš pozi u pola 8. U pola 10. U pola 8 iz Vrvarina, bre. U koliko ih para se ne... Dobro. Da. Na tom stanu. Dobro. Dobro.
Zašto bi kad imamo autobus? Osmica bre mladi igrač za toga ne. Kako ne znam, ali...
Zatvori pogon. Zatvori pogon. Daj mu. No, bre, ti to centar šun ti mi je. Imamo baš tole kurike. Na Evo, onda si gini.
Ovo je već malo ozbiljnije. Pravi, da.
kad prime loptu, pogleda bi se ko nešto. Nešto drible. Ugovarano 3 za 3. Kaži za me.
dva noža. Tu čeva akcije neke malo ljudi. Dobro, sam malo novi prema. Ne bilo baš brzo sva. Kad nas je bilo u Lizu, kada je sada šestu sistemi. Pa mi se zvala trao, ja sam to, da iće s toliki budžet. Sam, sam. A pokrivo mi mozgu. Da sam da gleda po lagu. Mislim, nije sad od puti mogu. Sad od Marta. Sad, sad, sad! Šta sviraš? Šta sviraš? A gde je treba po petu? Idi medu, gde? Moram medu. Nema tu ništa. Daj mu loptu, bre! Ovo se malo pijat. Ne, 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 koji je? A u čipu? Ne, ne, ne. Zadih? Sam. Kada bi mi je dobro? Nisi molao, dvojica je bilo. Evo to ga. Nije džaber iz paša na drugi. Ne, ne, drugi džaber iz paša. Votko ga. Nije došlo. Znaš ti mi jede komare kod bez jara. Majke da jede, ili u Belu, on ima se jedu do grada, kako da će i da kazni. Da gradi, vratim kuću, majke. Mnogo se. Porasno je to porasno. Znaš, voli, voli da. To si ti kod ima majske. Sađi! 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 Niko je da skoče oni malo. Taj devet put ima. Bezbala, bezbala! Šut sad! Pa to. A fajnaš ti za Leverkusen što je onaj Ulf Kirsten devet put. Sjeti to. Sjeti to. Mali bio. Mali bio. Što ti igraju? Za mali centar možda kupom ja. Brato, a gde idemo sutra? Čudio te. More, u Paraće, šta ima sutra? Na Pavaće i Rispa. Drenovac i Čapurec. A tekilac? Tekilac igra u Vlato. A sutra znači igra u Vlato. A, u Derbi. Na Pavaće. Na tereni su nešto treba da grade. A ovdje igrate kija? Ovdje? A? S koga? S Almadinski. Ovi, što nikad nisam mi još gledao. Koliko igre, ko se kode? Je li? Bato? Ha? Bola peti. Ja i znaš koji najviše što da si je vremlje pekati kiju. I be, biće i ovdje. Znaš ti kada će cijepi majku tamo, a ovaj ste ovdje. On je uvek bio te koji, šta ti rekao? To je isto majka. Šta ti rekao? Šta ti zvao? To ide snajka, bravo. Da Opet ću porzvesti.
Pa, drugari ovdje. Da razradio loptu, ovaj vam da loptu. Opet dole pa prvi. Nema krupa. Savio se! Ajde,
da provocira? Ne, našo. A šta našo, ovaj trojke ili se mi? Ja ću ga ovdje, šta ga vratim. Nikoga nije pio, nije pio pušu da... Već pa trojke provocira. Ja! Ne, do šuti loptu, ej. Ajde, gurni ovo napred. Dale, Beli. Ej. A neka bre Jurni na njuti. Hladi go! Hladi Čeko, hladi Čeko, otvori, otvori! Tu će mnogo voli od Rima. Hladi njegu. Što misliš, što se misli biti? Što vam gleda? Ima pohodi rad. Pa ne, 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 ne. Tako je, Vato, pogodi go! Bravo! Bravo, bravo! To se koristi, sad će to nekako dobro do naš, onda da... Se kurac? Ja sam volio sve. Pravi ovaj malo da izvrće. Ej, a opasno da je otvore opasno. Ja ne znaš.
navodno, ajde u novu ligu i noć, kad smo ispali iz Srpske lige, i poslije on, navodno, pa ne može da se navodno to. Thank you.
Ovo se promašite za njegov. Dva gola i ovdje asistencija za njegov. Ajme. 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 Ako daješ jedan uđe lopu, to smo da lopu, to smo da lopu. Ti mi tamo mnogo prošli godin. Thank you.
I ovi mladi iz Srzeze. Da. Ne, ne, ovo je da samo. Razum je po vama. Što ga ne vedemo? Ali je po vama. Pošalju vladu to već dao. Ajde. Dam broj. Ha? Oni do. Ne volimo se. Može bez toga. Bez toga. Izađi bre. Izađi. Ne. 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 A tako me, čekaj me, kad je ovaj pojera. Šta je Arena reklamira? Ubacim se dete mi zastao. I hlijem. Šta ti bre? U 5 sati. Šta je moj bre? U 5 sati. A ja mislim da kam je ovaj pojera, da ovaj oni reklamiraju utorak u 5 sati. Pazi. Što bi bilo tu neki vidiš neki? Ne,
Ja stigam 25 minuta. Ja sam. Kako? Ja sam. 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 Ja sam.
Hvala. Pojavite se.
Ajde, ajde. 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 Ajde